Oni su i slični i različiti. Gde god da se pojave, izazivaju radoznalost, a u naučnim krugovima interesovanje za specijalizovane istraživanja. Za njih se kaže da liče kao jaje jajetu. Pričamo o blizancima. Počinje RTS Lab. Fenomen blizanaca ostavio je traga u kulturi, istoriji, umetnosti i nauci još od antičkih vremena i mitova, pa sve do savremenih behavioralno-genetičkih studija. Prva ozbiljna istraživanja kod nas započeli su stručnjaci Odseka za psihologiju Filozofskog fakulteta i Medicinskog fakulteta u Novom Sadu 2011. godine. Ideja je bila da se formira prvi registar blizanaca u Srbiji. Zbog toga su gošće RTS Laba, profesor dr. Snežana Smederevac, rukovodilac STAR projekta i profesor na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, profesor dr. Bojana Dinić, takođe psiholog i profesor u Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i profesor doktor, docent doktor Željka Nikolaševica Medicinskog fakulteta u Novom Sadu, ali takođe psiholog. Dobrodošle u RTS Lab. Profesorka Smederevac, najpre ako možemo da čujemo šta je tačno STAR registar blizanaca, zbog čega je on osnovan i koliko je danas prijavljeno blizanaca? Naš STAR registar blizanaca osnovan je, kao što ste lepo najavili, 2011. godine i do sada smo ga razvijali na različite načine. Prvobitna ideja bila je da se bavimo samo odraslim blizancima, zato što se većina nas u timu bavi tom vrstom istraživanja, ali onda smo vremenom proširili istraživanja i na decu, i roditelje dece, i članove porodice blizanaca, tako da trenutno STAR registar broji više od 4.500 ne znamo kako to da nazovemo članova, to nisu samo blizanci, nego to su svi ljudi koji su zainteresovani za učešće u našim istraživanjima. Dakle, mi smo trenutno deo STAR centra za izuzetnih vrednosti za behavioralna istraživanja u psihologiji, koji je 2022. godine akreditovan od strane Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija kao u tom trenutku jedini centar izvrsnosti u oblasti društvenih i humanističkih nauka. I mi u stvari ova istraživanja, ja sad ovako više govorim te neke formalne okvire i stvari, za početak, dakle mi ova istraživanja sprovodimo kroz različite vrste projekata, prvo kroz projekte Ministarstva nauke, a trenutno kroz projekat trogodišnji Fonda za nauku u okviru programa IDEJE, u pitanju projekat Genius. Profesor Kadinić, zbog čega su nam blizanci važni za nauku? Za čime istraživači tragaju kada proučavaju blizance i faktore kao što su genetika, ali i uticaj životne sredine na njihovu ličnost? Pa, blizanaštvo kao fenomen je samo po sebi zanimljivo, ali blizanci su važni za nauku zato što predstavljaju jedan prirodni eksperiment na osnovu kog mi možemo tačno izračunamo koliki je udeo sredinskih, a koliki je udeo naslednih činilaca u objašnjenju neke karakteristike. Naime, poređenjem monozigotnih ili jednojajčanih blizanaca i dizigotnih ili dvojajčanih blizanaca po nekoj karakteristici, poređenjem sličnosti i razlika između ovih vrsta blizanaca po nekoj karakteristici, mi za tu karakteristiku možemo da utvrdimo koliko je ona pod uticajem naslednika, koliko pod uticajem sredinskih činilaca. I ne samo to. Ako imamo skup nekih karakteristika, ponovo poređenjem sličnosti i razlika između mono i dizigotnih blizanaca po tom zajedničkom skupu karakteristika možemo da vidimo koliko te karakteristike dele zajedničke genetičke osnove, genske osnove i da li se prosto varijacije
ispoljavanju te karakteristike mogu prepisati, koliko se mogu prepisati zajedničkoj genskoj osnovi, a koliko se može objasniti na osnovu specifičnih gena, odnosno koliko se mogu prepisati zajedničkoj sredinskoj osnovi, a koliko se mogu objasniti na osnovu specifičnih sredinskih uticaja. I to je nama veoma važan rezultat koliko je nešto pod uticajem, fundamentalno pitanje u nauci, koliko je nešto pod uticajem naslednosti, a koliko pod uticajem sredinskih činilaca, ali i sa stanovišta prakse je to veoma važan rezultat da znamo koliki je efekt sredinskih činilaca da bismo mi znali na koji način možemo preventivno da reagujemo na, recimo, prevenciju različitih rizičnih ponašanja, razvoja poremećaja ili prosto podizanju kvaliteta života. Nauka je odavno odbacila to da su geni sudbina čoveka i da sve zavisi od naslednosti. Pa može li se reći u kom procentu sada ovako ukrupno utiču geni, a u kom procentu faktori sredine? Pa ne postoji jedna karakteristika koja je 100% nasledna. Tako da uvek imate bar neki procenat naslednosti u objašnjenju različitih karakteristika i te procenat varira. Varira u odnosu na to o kojoj karakteristici je reč. Sad govorimo o psihološkim karakteristikama iz, kažem, moje oblasti. Recimo, među karakteristikama koje su najviše nasledne, to je inteligencija. Onda imamo osobine ličnosti koje su oko 50% nasledne, pa do nekih fenomene kao što, recimo, emocionalna regulacija, kako se suočavamo sa nekim emocionalnim reakcijama, to je više pod uticajem sredine, to je nasledno, recimo, samo 30%. Gospođo Nikolašević, koliko su uopšte bliznanačke trudnoće nasledne? Pa, interesantan je podatak s obzirom da smo čuli koji blizanci postoje, znači dva najčešća tipa blizanaca, jednojajčani i dvojajčani, imaju različit put, da kažemo, prenos. Najčešće asociramo, pošto su jednojajčani blizanci fizički slični, da to nekako ima i naravno oni jesu genetski slični, to bez daljnjeg, jer dele 100% svojih gena, ali je interesantan podatak da nauka još uvek ne zna kako nastaju. Još uvek taj fenomen nastanka monozigotnih ili jednojajčanih blizanaca nije do kraja rasvetljen. Za sada se smatraju da nekom vrstom slučajnog procesa. Prosto nam o tome govori podatak da 1% populacije čine monozigotni blizanci i da su dosta redak fenomen. E sad, što se tiče dvojajčanih blizanaca, znači dizigotnih blizanaca, oni pokazuju određenu tendenciju, odnosno u porodicama sa majčine strane koje su imale blizance, češće se javljaju dizigotni blizanci. Zašto? Zato što postoji ta hipoteza o hiperovulaciji kod određenih žena, znači tokom ciklusa izbace više jajnih ćelija i onda koliko jajnih ćelija, toliko znači toliko će biti oplođeno i samim tim to povećava verovatnoću za začinjanje dvojajčanih blizanaca, čak i trojki, četvorki i tako dalje. Pokazale su studije još interesantno jednu stvar da na dizigotne blizance, na dvojajčane, utiče i činjenica da mogu da nastanu kao posledica sad ovog tretmana, da kažemo, asistirane reprodukcije u smislu vantelesne oplodnje, da se češće javljaju kod starijih majki, znači što je žena, da kažemo, u tom smislu kraja 30. i početka ranih 40. taj nivo estrogena još uvek visok, onda to utiče na isto nivo plodnosti. Bliznakinje Vesna i Aleksija Milošević iz Beograda učestvovale su u projektu Star registar blizanaca. Kakva su njihova iskustva, o tome više u rubrici Tijane Nikolić. Aleksija i Vesna su dvojajčane bliznakinje. Imaju 21 godinu i od malih nogu su bile različite po temperamentu i interesovanjima. Aleksija je tiha i povučena, voli umetnost, dok je Vesna energična, ekstrovertna i stalno istražuje svet oko sebe. Nekako bih rekla da smo opet na neki način iste, jer smo u istom okruženju odrastale. I onda kada nas, na primjer, slične smo po izgledu, ali se opet i razlikujemo, ali na neki način imamo istu gestikulaciju i isto pričamo. I onda neko samo se okrene i pita: jesi ti Aleksijina sestra? Da, da ljudi nas po glasu ili tako po nečemu kao poznaju da smo bliznakinje, ali mislim ovako što se tiče karakternih osobina baš smo drugačije. Mislim baš i ona Aleksija nekako smirenija, ja više volim da pričam i ono uz neku umetnost i neku kreativnost, ja to sve nikako. I mislim uvek su nam u globalu išle iste stvari, ali smo baš onako drugačije. Da. Iako slušaju istu muziku, treniraju isti sport, imaju zajedničko društvo i studiraju prirodne nauke, Aleksija i Vesna tokom odrastanja shvatile su da mogu da se oslone samo na sebe i svoje mogućnosti da bi im se želje ostvarile. Pa rekla
rekla bih da smo, kad smo bile male, bile mnogo bliske i povezane. Nekako Vesna je bila uvek tu i nekako znam da mogu da se ostavim na nju. Ali kako smo odrastale, nekako svako treba da bude samostala. I onda, baš kada smo se odvojile u srednjoj školi, nekako svaka je morala da se snalazi na svoj način. I onda nema te druge osobe koja, ako se postavljena sa nekim, mogu da odem kod Vesne. E pa sad to ne može. I onda nekako da se, to nam je pomoglo da se osamostalimo i, na primjer, da ja postanem malo više ekstrovertnija, da imam malo više samopouzdanja, zato što sam uvek mislila, ok, Vesna je tu, ona će da priča, ja ću samo da ćutim i da crtkam. A meni je bilo suprotno jer kao ona uvek bila što tiče škole i to kao bolja učenica i to sam uvek mislila, ona je sad bolja i uvek sam se poredila s njom i mislim baš to kad smo se razvojile da i meni to pomoglo shvatim da je u redu da ja ne znam, imam neke ocene gore ili bolje iz nečega i da mi nešto ide, da mi nešto ne ide i samo to da se konstantno nisam više poradila s nekim mi je, mislim, uticalo i na, mislim, na mene kako razmišljam i kako vidim stvari. Mislim, kao pozitivna promjena. Ali mislim da je ostalo da uvek možemo da se oslonimo jedna na drugu. Znam da uvek kad dođem kući, Vesna će me saslušati. I kao to se nije promijenilo. U svetu naučnih istraživanja, blizanci su oduvek bili od neprocenjive vrednosti. Njihova jedinstvena sposobnost da pruže uvid u složenu igru između genetike i okoline čini ih nezamenljivim u studijama. Tako su se Aleksija i Vesna odlučile da učestvuju u projektu Registar blizanaca. Čuli smo preko drugarice i druga iz Novog Sada, koji tamo studiraju psihologiju, da postoji taj registar blizanaca i da oni istražuju koje su tu urođene, koje su nasledne, koje su stečene osobine kod blizanaca. I nam je to bilo zanimljivo da saznamo da li sad šta smo mi ono, da smo za iste, da li zbog, ili različite, da li zbog genetike ili zbog nečega kako smo odrastale. Ja se sećam da smo mi, jedan test je bio da mi spajamo brojeve po redosledu na 1, 2, 3, 4. I sad to je po papiru bili su raspoređeni. I baš kada sam uradila, meni su rekli kao, wow, ti si skoro isto, identično vrijeme uradila i isti potezi su bili kao Vesna. Iako su geni igrali ključnu ulogu u određivanju osnovnih aspekata njihovih ličnosti, okolina je imala značajan uticaj na razvoj specifičnih talenata i opredeljenja. Aleksija i Vesna su primjer kako jedinstveni životni putevi mogu da oblikuju dve individua, pa čak i kada dele isti genetski kod. Profesorka Nikolašević, koja psihološka osobina je najviše nasledna, ako može tako da se kaže? Evo, koleginica je napravila uvid i najavu da su to intelektualne sposobnosti, znači kognicije, ono što se spada u red kognitivnih sposobnosti, u prvom redu opšta kognitivna sposobnost, ono što nazivamo inteligencijom, se pokazala kao najnaslednija psihološka karakteristika. To znači da se koeficijenti heritabilnosti u slučaju ove karakteristike kreću do naših procena, do nekih 70%. Znači, 70% individualnih razlika među populacijom je oblikovano, znači, u intelektualnoj sposobnosti, oblikovano njihovim razlikama u genetskim datostima. Međutim, da nas ne zbunjuje ovaj podatak o visokoj naslednosti inteligencija, to znači neki genetski determinizam i nekakva nepromenljivost, nas uvek interesuje taj sredinski uticaj koji postoji, a ostatak te variabilnosti među individuama u sklopu intelektualne sposobnosti je upravo objašnjen sredinski faktorom je, znači, pod visokim uticajem, znači, sredinskog, da tako kažemo, delovanja. Šta podrazumeva ta sredina koja može da utiče i oblikuje, znači, naš, da kažemo, intelektualni potencijal, jesu te neke stimulativne aktivnosti, ono šta upražnjavamo u toku slobodnog vremena, naše školovanje, neka obrazovna iskustva, interakcija sa roditeljima, širom društvenom zajednicom i tako dalje. Znači, naša genetska datost nas negde osposobljava za čitavu lepezu mogućnosti, ali šta ćemo tog potencijala zapravo razviti, zavisi upravo od toga kako smo stimulisali, odnosno šta smo i mi radili tokom života i na koji način smo nekako poboljšavali ono što nam je dato kao potencijal. Razvijali svoje sposobnosti. Razvijali svoje sposobnosti. Profesorka Smederevaca, kako je sa drugim karakteristikama ličnosti? Šta je tu nasledno, a šta manje? Geni otprilike mogu da nam daju predispoziciju u smislu nekog potencijala za određene vrste reagovanja koje mogu da budu temperament, recimo, ili
ili sklonost ka različitoj vrsti kontrole ponašanja i tako dalje, ali od sredinskih činilaca zavisi kako će se ti potencijali manifestovati. Znači, način na koji ćemo mi manifestovati bilo koji potencijal zavisi isključivo od sredinskih činilaca. Šta to sad znači u praksi? To znači da ako neka osoba ima, recimo, potencijal genski za nizak nivo dopamina, to bi u suštini značilo, pošto se pokazalo da su dopaminski geni zaduženi za regulaciju određenih ponašanja koja su povezana sa impulsivnošću, nedostatkom kontrole i tako dalje, rizičnim ponašanjem i tako dalje. To sad znači da isključivo od sredinskih činilaca zavisi da li će taj genski potencijal da se ispolji kao potraga za, recimo, uzbudljivim sportovima, a tako da li će roditelji možda tu vrstu aktivnosti forsirati kod deteta, ili će to da bude potraga za nekim umetničkim sklonostima, pa će se tu tražiti tendencija ka impulsivnosti, odnosno moći manifestovati, ili se to može razvijati u neke antisocijalne tendencije ako se taj neki potencijal deteta ne neguje ni na jedan način, ako je deta neki način vaspitno zanemareno. Kao što je neko rizično ponašanje ili sklonost ka nekim zavisničkim obrascima ponašanja. Upravo tako. Profesorka Dinić, a kada govorimo upravo o tim nekim štetnim naslednim faktorima, recimo, vi ste istraživali agresiju. Koliko je agresija, to je sklonost ka agresivnom ponašanju nasledna? U sklopu našeg Genius projekta smo upravo sproveli jednu takvu eksperimentalnu proceduru gdje smo izazvali agresivne reakcije kod ispitanika i dobili smo podatak da u tako jednoj specifičnoj situaciji koja je vrlo ovako kontekstualizowana, agresivna reakcija u potpunosti je objašnjena na osnovu sredinskih činilaca. Dobro, to je eksperimentalna situacija, tako su vrlo kontrolisani uslovi, ali generalno mnogo je veći udeo sredinskih činilaca u objašnjenju agresivnog ponašanja koja je reakcija na opaženu provokaciju ili pretnju. Pomenuli ste upitnike, neke eksperimente. Kakvi se još testovi rade kod vas u institutu? Pa, ovako, ja sam počela celu priču sa tim koliko to dugo traje, celo naše ispitivanje, ali nisam rekla da mi u stvari po jednom ispitivniku prikupimo preko 1500 pojedinačnih podataka. Tu spadaju osobine ličnosti, tu spadaju različite upitnici zigotnosti, na primjer, ili upitnici agresivnosti i tako dalje. Odnos sa roditeljima, porodične stilovi i tako dalje. Naša Jovana Ćirković bavila se zanimljivim podacima o blizancima. Da pogledamo rubriku, potom možemo i neke od tih zanimljivosti da prokomentarišemo. Kodinhi, skromno naselje u Indiji, dom je za 2000 porodica i neverovatnih 400 parova blizanaca. Država Indija sa prosekom od 9 blizanačkih parova na 1000 novorođenčadi ima jednu od najnižih stopa rođenja blizanaca na svetu. U Kodinhiju, međutim, brojka dostiže i do 45 parova na 1000 rođenih. Meštani tvrde da je ovo medicinsko čudo počelo pre 70 godina, kada su rođeni prvi blizanci. Od tada njihov broj naglo raste, pa je u Kodinhiju trenutna stopa nataliteta blizanaca 6 puta veća od svetskog proseka. Objašnjenje još uvek ne postoji, a istraživači nastavljaju da sprovode genetske studije u selu nadajući se da će pronaći odgovor. Do tada blizanci iz Kodinhija ostaju prava naučna misterija. Svako je ponekad čuo da ima svog dvojnika. Međutim, dve devojke su u Americi sasvim slučajno otkrile da su bliznakinje. Katie Sackler je rođena istog dana kao i Lorin i izgledale su identično. Interesantno je to da su obe imale istu prijateljicu koja je primetila njihovu sličnost. Zato je upitala Sackler da li je bila usvojena. Odgovorila joj je da je to znala još od ranog detinjstva i da je uživala u srećnom odrastanju i bila je voljena. Zatim je saznala da je i Lori bila usvojena posredstvom iste agencije kao i ona. Devojke su odmah stupile u kontakt, a pretpostavke njihove prijateljice pokazale su se kao tačne. Bile su bliznakinje. Najstariji jednojajčani blizanci živjeli su pre oko 30.000 godina i njihovi ostaci otkriveni su u Austriji, u Kremsbachbergu, jednom od najvažnijih arheoloških nalazišta gravetske kulture.
Potvrđeni dokazi o blizancima u arheološkim zapisima izuzetno su retki i nikada do sada nisu bili verifikovani DNK analizom. Međunarodni tim naučnika iz Austrije i Sjedinjenih Država upravo je zahvaljujući DNK testu, pregledu lobanje i CT skeniranju zaključio da su blizanci bili muškarci, što je također pomoglo u preciznijem određivanju starosti. Jedan od njih je živeo 6 do 7 mjeseci, dok je drugi umro nakon 13 do 14 nedelja posle porođaja. Profesorka Nikolašević, kako komentarišete slučaj u indijskom selu? Da, interesantni su ovi podaci o izolovanim i takvih podataka ima. I čuli smo za jednu afričku zemlju, sad izvinit ćete da sam zaboravila koja je u pitanju, ali generalno važi za afrički kontinent i crnu rasu da je među njima češće incidenca rađanja dvojajčanih blizanaca. Sa čim se to povezuje? Sa nekim navikama, životnim sklonostima, tipom ishrane, podnebljem. Nauka još to ispituje, a ovako vezano za Indiju izolovano, nemamo to objašnjenje. Verovatno se nešto usko specifično dešava, što nauka još bar za sada mi nemamo informaciju da jeste objasnila. Kažem, ta stopa dizigotnih blizanaca dvojajčanih jeste određena nekim uticajima sredine u smislu da se nekom stimulacijom ili načinom života može povećati verovatnoća rađanja dizigotnih blizanaca dvojajčanih. Odnosno, u ovom slučaju su jednojajčani, ovo je interesantno. Rekla sam na početku da nauka još se bori da objasni taj fenomen nastanka jednojajčanih blizanaca, tako da nemamo informaciju. A da li postoji povezanost, mislim, o kojoj često čujemo, a vi možete i da posvedočite jer imate sestru bliznakinju, pošto ste sad to ovde podelili sa nama. Tako da, da li postoji povezanost između blizanaca? Kakav je njihov odnos uopšte? Pa da, blizanački odnos je nešto što se isto posebno proučava i mi to proučavamo generalno mimo ovih, da tako kažemo, ispitivanja behavioralne genetike i nekog nasleđivanja osobina. Bavimo se i fenomenom blizanačkog odnosa kroz neke njihove relacije i taj fenomen ispitujemo. Ono što jeste pokazalo se interesantno je da blizanci zaista gaje jednu posebnu vrstu veze. To je nekako jedinstveno prijateljstvo i posebna emocionalna upućenost, investiranost, činjenica da započinjete život u isto vreme, na istom mestu, da sve razvojne faze prolazite zajedno, da u slučaju ako ste jednojajčani blizanac delite 100% svojih gena, jeste interesantno. E sad, ono za šta se za blizanački odnos često vezuje jeste taj fenomen neke telepatije koju nauka nije objasnila, moram da kažem. Mi objašnjamo time što zaista postoji ta visoka emocionalna investiranost u tom blizanačkom odnosu i valjda kroz taj intenzivan emocionalni odnos se razvijaju te intenzivno, da kažemo, veze i osjećaj među jednojajčanim blizancima, bar kako su istraživanja pokazala, i neka vrsta posebne empatije. Pa u tom smislu možemo na neki način da objasnimo tu pojačanu sklonost da se, da recimo, nastavlja rečenica, da se osjeća neko iskustvo koje blizanac u datom trenutku deli i tako dalje. Ali generalno zdravo blizanaštvo je definisano, što moram reći, nekom podržanom individuacijom i separacijom koju roditelji moraju da odneguju. Znači, način na koji podižemo blizance, taj vaspitni stil i vaspitan uticaj roditelja, nešto što će odrediti da li će se blizanci razviti u pravom smeru, u smislu da će uspeti da se razviju kao dve individue koje će biti u stanju da vode jedan zdrav život, emocionalno zdrav život na način da će moći da podnesu tu svoju razdvojenost od blizanca, da će moći da biraju i da prave izbore spram svojih afiniteta, a ne da osjećaju neku vrstu, da tako kažemo, tendencije da se uvek prilagođavaju svom blizancu, jel, u tom smislu. Da li vi možete da nam kažete koje su razlike, iako ne poznajemo vašu sestru, ali kakve su razlike između vas? Da, mi smo jednojajčane bliznakinje, da li s obzirom da smo već u 40. godinama, sad već postoji i razlike u toj nekoj fizičkoj pojavnosti, naravno da su one pod uticajem nekakih sredinskih iskustva i načina života i stila života. Činjenica da smo se izabrali različita zanimanja, da smo nekako vodile različite živote, ostavilo neku vrstu posljedica. Postoji neki temperamentalne sklonosti koje su iste, ali možda u nekoj ekspresiji, načinu kontrola emocije možda postoji neka razlika, pa će neko reći da sam ili sestra ili ja mirnija, druga temperamentnija i tako dalje, ali se vide, da tako kažemo, različite afiniteti i sklonosti koje su prosto posljedica naših izbora i načina života. Možda nismo pomenuli do sada, ali važno je da znamo da dvojajčani blizanci dele zapravo 50% genetskog materijala kao i obični braća i sestre. Tako da je dosta, verovatno, tu može se vidi koliko zapravo faktori sredine utiču. Generalno, mi moram da kažemo dajemo i te procene ličnosti. I kognicima je to uvek interesantno da kompariraju međusobno rezultate, da se onako, kako ga kažem, procene i da dobiju
potvrdu ili ovo, da li su slični ili nisu slični. Profesor Kadinjić, da li postoji neki par blizanaca koji je na vas ostavio najveći utisak? Pa, u principu, pošto ova eksperimentalna procedura koju sam spomenula, koja se tiče izazivanja agresivne reakcije, je takva da se blizanci postavljaju jednu specifičnu situaciju takmičenja jedan protiv drugoga. I onda dobijala sam feedback da im je to zapravo i zanimljivo i čudno, zato što uvek su se poredile međusobno, ali nikad nisu bili u situaciji da se baš direktno tako takmiče. I to iskustvo za njih onda i zanimljivo, kažem, ali isto tako možda malo i čudno, ali uglavnom odlično reaguju na to iskustvo. I onda naravno kada mi na kraju damo debriefing, objasnimo zašto smo ih doveli u tu situaciju, šta smo time merili, onda naravno sve im bude jasno i onda se šale na račun jedan drugog, kao ne znam ko je koliko bio agresivan prema onom drugom blizancu. Tako da, generalno, oni, kad imamo uživo ispitivanje, to je za njih u stvari zabavno i mi se svi dobro zabavimo sa njima. Da li imamo podatak o tome koliko uopšte blizanaca ima u Srbiji? Pa, sad ako ćemo gledati te procentualno statistike, mi nažalost nemamo zvanični registar. Mislim, zvanični registar u spisu da se popisuje na rođenju, da se uzima pa da se vodi evidencija. Mi pravimo naš registar, ali se ne upisuju svi blizanci. Naravno, imamo veliki broj blizanaca, ali i dalje to nije konačan broj blizanaca. Pa neka procena bi bila spram toga ako gledamo koliko se u populaciji javlja učestalost, neka prosečna učestalost dizigotnih i monozigotnih, pa da cenimo da ima sigurno 70-80 hiljada parova blizanaca u Srbiji. Tako bi po nekoj statistici trebalo da bude. To je naša aproksimacija. Kažem, nemamo tačan podatak, nego spram prosečne zastupljenosti monozigotnih i dizigotnih blizanaca možemo da procenimo. A da li ste u vašim istraživanjima imali trojke, četvorke? Jesmo, da. Jesmo, da. Trojke jesmo, da. Trojke. Da, interesantno. Mi smo imali 4 ili 5 parova trojke, čini mi se. Da. Oni su vam posebno bili zanimljivi. Posebna dinamika između njih, da. Drugačija nego kada su blizanci u pitanju. Tako je, da. Čak imamo te trojke koje su bile identične i to je redak fenomen. Da. Jedan par blizanaca ženski, one su bile trojke koje su iz jedne, naravno, te monozigotne, identični su genetskog materijala. Da. I to može da se desi, to je zaista, zaista redko. Mislim da je ovo bio lep poziv za sve roditelje koji imaju blizance, ali i za one odrasle blizance, braću i sestre, sestre i sestre, braću i braće, da se prijave na blizanci.rs i da učestvuju u vašim istraživanjima. Hvala vam što ste bile gošće RTS Lab. Hvala vam. Bogovi iz grčke mitologije, blizanci Apolon i Artemis, upravljali su suncem i mesecom. Verovatno je to najlepša metafora o blizancima koja slikovito objašnjava njihovu dualističku prirodu, ali i dualističku prirodu univerzuma. I možda je to i jedan od razloga što nas fenomen blizanaca i danas fascinira. Gledali ste RTS Lab. Pratite nas na društvenim mrežama i na multimedijalnoj platformi RTS Planeta.